Tehnički gledano, Srbija boluje od jedne ozbiljne bolesti centralizacije i što je najgore od svega, svemu mi toga nismo svesni. Znači, evo, slušamo celu ovu priču i svi mi znamo, mi na neki način prihvatamo ovu ulogu otčinjenog. Recimo, sasvim je normalno da Beograd ima sa svojih 1.600.000 stanovnika 80% zastupljenosti u svemu. Ne govorim sada samo o medijima, govorim i o uticaju u parlamentu, govorimo o uticaju što se tiče kulture, umetnosti. Sami znate koliko malo novca ide van Beograda za projekte kulturne, snimanje filmova, dokumentarnih filmova, bilo čega. Znači, da ne govorimo o izdavačkoj delatnosti. Mi jednostavno imamo jedan takav centralizovani sistem koji smo iz nekog razloga prihvatili kao normalno. Mislim da je to pitanje koje mi prvo sami sa sobom trebamo da raščistimo. Da li smo mi stvarno zadovoljni da budemo taj, kako bi rekli, underdog, da budemo taj slabiji član u porodici. Mene to što podsjeća na neku plemensku situaciju, pošto je moja sad porodica vuče poreklo iz Crne Gore i mene to podsjeća na taj deo koji ja nikad nisam volio u tom mom nekom nasleđu, da je tamo prvi sin glavni i da svi ostali moraju da slušaju šta on kaže, bez obzira što to nije pravilno, što to nije. Uvijek je izgovor, pa dobro, on je najstariji, on je prvi. Znači, mi jedno sa jednog trenutka trebamo da sedemo i da kažemo da ovdje imamo, eto, po pitanju RTS-a, da se vratim na RTS, imamo jedan parafiskalni namet. Znači, država nas uči, nemojte da plaćate nešto za što ne dobijate adekvatno povratnu vrednost. Ovaj namet RTS-u jeste parafiskalni namet jer ne raspodeljuje se u skladu sa uplatama. Znači, mi imamo 82 miliona dinara koje plaćamo svakog meseca sa juga Srbije RTS-u. Ja znam da je ta pretplata mala i da oni imaju velike probleme za finansiranje, ali moj problem je zašto ja ne dobijem natrag za tih 82,5 miliona dinara adekvatnu vrednost. I tu nešto ne valja u sistemu. Mi moramo jasno i glasno kažemo, kroz programski savjet, kome inače nema nikog sa jug. Tako imali smo jednog kandidata u prošlom ciklu. Drugo, imamo ljude koji su apsolutno nestručni. Čak, ja sam inženjer po struci, video malo sveta, ali ja mogu da vidim po onim žalosnim CV-ima, moram stvarno da kažem tako, da su to ljudi koji apsolutno u velikoj većini ne zaslužuju da budu tu. Sad opet se ja pitam, a zašto mi to dozvoljavamo? Znači, nije dostavno, imamo ljude koji nam kreiraju život i kreiraju ceo sistem na način koji nije ono što mi hoćemo. Sad, zašto je to toliko bitno u slučaju medija? Znači, ja bih sad mogu malo o decentralizaciji da pričam 5-6 sati sa milion primjera da sa svaku sitnicu koja vas okružuje da je, da ste u onom statusu neravnopravnosti, ako niste u Beogradu, čak ne ni u krugu u dvojke, nego trenutno u Beogradu na vodi, ako nemate stanu u Beogradu na vodi. Znači, postoji jedna čuvena priča o nacističkoj Nemačkoj koja kaže kad su došli po, ne znam, Jevreje, ja se sabunio, nisam bio Jevrej, pa tako redom, dok su došli po mene. Ja bih to prebio na jedno mnogo adekvatnije poređenje i zamolio vas da svi dobro pomislite o tome. Zamislite da kažemo, kad su došli po novinare, ja se nisam bunio. Posle toga više nisam znao šta se dešava u svetu. Zbog toga je ovaj prvi korak ka jačanju te medijske ravnopravnosti regiona na javnom servisu toliko bitan. Jer imamo to istraživanje o kome govorila Jovana. Znači, mi ako gledamo, nažalost, imamo samo portale i neke lokalne televizije koje se drznu da izveštavaju nečemu što nije beogradsko. Mi vidimo da su glavne, najčitanije, najkomentarisanije teme na lokalu, na lokalnim medijima, teme koje uopšte nisu ni došle ne do 30. minuta dnevnika, nego čak i na njihov portal. To je ono što treba da zabrine taj kolegijum RTS-a i taj uređivački odbor, da ih naterate kao ljudi, o čemu mi to izveštavamo. I tu se potpuno slažem, ne znam ko je rekao, da i lokalne televizije bukvalno su postoji klonovi. Jer ovdje imamo, opet da napravim jednu tu analogiju, dete koje odraste u porodici u kojoj je otac nasilnik, ima velike šanse da i samo bude nasilnik prema nekome. Mi sad imamo tu situaciju da gledamo veliki RTS, izvinjavam se, ja stvarno ne želim vrećati nikog od novinara RTS-a, jer se radi o sistemu koji je truo od ozgo naniže. Mi imamo lokalne televizije, regionalne televizije, koje su kao mini RTS-ovi, koji se samo bave političarima u svom centru. Bellamy ima, ja mislim, dva neka dopisa, ima svoja studija u Soko Banji, ja mislim, Pirotu, i pusti par minuta u jutarnjem programu što se dešava i zove sebe regionalnim servisom. Nije ni to regionalni servis, ako se zovete, a gledate se. Ili na lokalnim televizijama zapravo možemo da vidimo one centralne, da kažemo, vesti
koje će se naći i u svakako i u centralnim informativnim emisijama. Da, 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 gorali su automobili, znači zapaljen automobil zamenika načelnika SUP-a, zapaljen automobil direktora ovoga, kako se zove, javnog preduzeća. Su gore automobili, ja sam respektivo glasan da li mi neko od komšija slučajno radi negde u kritičnom da pomeri moj auto dalje. Na lokalnim televizijama to nije bila vest, da bude vest. To samo na nekim od portala i na nekim televizijama koje imaju to zrnce nezavisnosti. Izvolite.